I to pravi. Otmeno, potpuno nova tatina Ajkula me čekala na izlazu iz škole. Tatina kola bila su velika i išla su veoma brzo. Tata je rekao da su boginja autoputa. Samo da znate, ona isto tako dobro idu i po seoskim putevima. Evo, dovela su nas u dobru luku. Lepi godišnji odmor s Ajkulom. Citroen je 1955. predstavljao senzaciju. Postao je tvrđava. Kako su kod Citroena vrbovali osoblje? Metodama Michelina. Primali su ljude preko konkursa, odbacivali najlošije napisane molbe, pozivali samo one koji su izgledali dobro. Obično su ih u 8 sati ujutru stavljali u potpuno praznu kancelariju sa samo jednim stolom i stolicom. Posmatrali bi ih odozgo kroz staklo i gledali šta rade. Istovremeno su Citroenovi inspektori išli u stan odabranog čoveka, ispitivali domarku, koje su u to doba još postojale. Da li živi sam, ima li ljubavnicu, da li ide na misu nedeljom. Trgovce su pitali šta kupuje, da li su to skupe stvari i da li im duguje novac. Izuzetno diskretno i sveobuhvatno istraživanje. Ako su rezultati istrage bili povoljni, ulazio bi u porodicu Citroena, kao što se ulazi u klub za povlašćene. Bio je zaštićen. Nikada više se nije moglo reći nešto loše o njemu. Čak ni njegov šef to nije mogao, jer je bio prihvaćen. Radio je kod Citroena, bio je deo porodice. Prvi Citroenov izazov za nas bio je još pre rata. Traksion. Ako se dobro sećam, to je bilo 1934. godine. 20 godina kasnije Citroen je napravio isti izazov sa DS-om, odnosno Ajkulom. André Citroen bacio je kockice na sto sa revolucionarnim idejama. Čvrstine školjke koja je zamjenjivala šasiju 1955. kod Citroena DS zamenjena je futurističkim izgledom i punom aerodinamikom. Ponovo izazov, ali mnogo tehnički napredniji, mnogo kompleksniji. Koliko mogu da se setim, to je bila tehnika koja nije bila primenjivana kod kola za svakodnevnu upotrebu, naročito ne kod vozila serijske proizvodnje. Posljednji klasični Traction Avant sad će napustiti svoj rodni žavel. Simbolični detalj. U trenutku izlaska iz fabrike, on se zaustavlja da bi propustio traksion budućnosti. Tu budućnost doživljavamo u hali prepunoj Ajkula. Pre DS-a, odnosno Ajkule, bio je Traksion, potom Spaček. Svi proizvodi mašte André Lefevra, inženjera maštara, genijalnog tvorca Citroenovih automobila. Lefevre, koji je umeo da okupi vrlo dobre inženjere, imao je izuzetan način, kako da im poveri nove poslove. Često bi ih okupljao ponedeljkom ujutru i dolazio sa spiskom pred njih, govoreći: gospodo, moramo da rešimo nekoliko problema. Ima čak i nekih inovacija koje nam nedostaju. Treba nešto pronaći. Sad ću vam pročitati šta treba uraditi ove nedelje. I čitao bi sve što je bilo na spisku. Zatim bi rekao: dobro, počinjem iz početka. Onaj ko je zainteresovan za neki problem, neka digne ruku. Ponovo bi čitao spisak i zainteresovani za neki problem bi se javljao. Od trenutka kad bi digao ruku, bio bi gazda, apsolutni gospodar studije o tom pitanju. Imao je otvorene ruke, bez ikakvih potpisa, pisanija, naloga, ničega. Bilo je dovoljno da digne ruku. Ajkula je bila skup mnogo ideja i mnogo domišljatosti.
Po mišljenju prvih vozača, Citroen DS, odnosno Aikula, pružao je jedinstven osjećaj superiornosti na putu. To su mu omogućavali hidraulično pneumatsko vešanje, upravljanje pomoću hidraulike i kočnice izuzetne snage. U sve ovo imao je savršen oblik avionskog krila, puna aerodinamika. Staviti sve to u jedna kola iziskivalo je znatna finansijska sredstva. Citroen se oslanjao dobrim delom na pomoć Michelina, stvarajući osmozu između dve marke, između dve firme. Bio je to dakle izazov koji je bilo teško finansijski izgurati, ali Citroen je preuzeo rizik da to učini. To je bio samo sklop koji je počinjao da živi, da deluje i reaguje prema svojoj logici. Ovaj neživi predmet sam je rešavao probleme koji su mu se nametali. Nekada su ljudi želeli da budu gospodari svoje mašine. To je fraza koja uskoro neće moći da opstane. Od sada postaje dvojstvo od kojih će jedno biti u službi drugog. Hidropneumatičnost ne zahteva više preciznu komandu da bi se pasivno obavila radnja. Putnici se osjećaju tako udobno smešteni kao nekada grofovi u nosiljkama. Ova kola koja se izdižu iznad puta predstavljaju posljednji stadijum evolucije u izbjegavanju rupa i ispukčenja na drumu. U porodici Citroena pojavio se novi član. DS ili Aikula je predstavljen kao naslednik Traksiona. Njegov legitimni prethodnik je preskromni spaček. Znate, onaj koji je trebalo da bude sposoban da prenese korpu jaja preko polja, ne razbivši ni jedno. Taj skromni spoj platna i lima daće nekoliko godina kasnije vozilo budućnosti. Vozilo zvano leteći tepih. To nije bio Rolls, već ipak pristupačan auto, namenjen imućnoj srednjoj klasi. U to vreme se teško dolazilo do njega, zato je bio precenjen. Bio je kultni predmet. Propagandni materijal koji je pratio izlazak Aikule na tržište bio je bedan u odnosu na ono što se danas radi za slične modele. Nije bilo nikakvog oglasa u novinama, televizijskog spota, filma u filmskim novostima, niti reklame u bioskopima. Uglavnom se ograničavalo na propagandni materijal. Bilo je to samo reklamiranje. Sama kola su širila reklamnu energiju. Aikula je reklamirala samu sebe.